Gospodin Panajotović, vi ste sportski direktor u klubu Rode Georgijev, imao u drugom poluvremenu privatne obaveze, pa ću iskoristiti priliku za da vas čujem. Gledali ste celu utakmicu, vaš komentar. Rekao bih da jeste Hajduk Veljko nekad bio mnogo jači. Ovo je bila jedna rutinska igra u kojoj pobeda nije dolazila u pitanje nijednog trenutka. Najvažnije svemu je da smo danas dobili utakmicu iz više razloga. Prvi je, naravno, ostajemo na prvom mestu, što je cilj. Drugi razlog je zato što smo imali jedan nesrećni poraz prošle nedelje u Beloj Palanci. Da. I treći, jer nas očekuje niz teških utakmica do kraja polusezone. Nije danas bilo baš sve kako treba. Malo smo podbacili, da kažem, u defanzivnim zadacima. Ali kao što ste rekli... Ja sam zamenio tu reč sa ovom rutinski. Da, tako. Jer je moglo bolje. Nije dolazio na jednog trenutku pitanje pobednik. Ekipa Hajduk Veljka se disciplinovano branila. Nekako nismo nalazili rešenje u prvom poluvremenu. Međutim, drugo poluvreme je to malo bilo drugačije. Imali smo prolaz po bokovima tu gde smo najjači i mislim da je sasvim zaslužen i realan rezultat danas. Dobro, čuvate prvu poziciju i to je najvažnije. Hvala lepo.